Ukoliko u Excelu želite da bolje kontrolišete šta je sve dozvoljeno uneti u određeno polje, jedan način da to izvedete su ovakve drop-down liste. Da biste napravili ovakvu listu, prvo kliknite na polje u kojem želite da napravite. Zatim preko kartice Data kliknite na opciju Data Validation. U prozoru koji se otvara, u polje Allow izaberite opciju List, a u polje Source unesite vrednosti koje želite da budu u drop-down listi. Prvo unesite prvu vrednost, pa onda zarez, pa onda drugu vrednost i tako dalje. Zatim kliknite na OK i vaša drop-down lista je već gotova. To je sve. Vidimo se u sljedećem videu.